Kad smo već kod domaćih životinja. Da. I živine. Ja ću da se prešaltam na živinu. Slušaj već. Znači, nema dalje. Bili mi sad na sajmu automobila i prilazi neki lik i kaže, Đus, kaže, imam vic, kaže, jedan, morat ispričam. Kaže, ali nije baš za TV. Sad kad mi ispričao, reko, što nije, brate, pušta. Došla baba kod lekara, znaš. I, ono, znaš, skinula se to. Gleda doktor, kaže, au, katastrofa, to, kaže, pa, vaši hemoroidi su, kaže, na granici, kaže, ovo je strašno, kaže, vi ste u jako teškoj situaciji, ali imamo ove kapsule za vas, kaže, kad dođete kući, kaže, stavite dve, tri unutra i bit će sve redu svaki dan. I ona dolazi kući i sad, znaš, ne može ono sama i kaže unuku, kaže, Luče babinu, kaže, dođi da pomogneš baki, kaže, samo nemojte sad kad se bližimo vrhu. Kaže, samo uzmi ovo. Kaže, tek sad. Kaže, samo uzmi tableticu i kaže, To. Pravi u rupu, znaš. Kaže, pa. Kad unuk kaže, baba, kaže, stavim u rupu ili da dam ću ranu. Aaaa!